Marko, prvenstvo počinje, da li možemo kažemo da je sve spremno, da li kapiten, da tako kažem, očekuje i poziva svoje igrača i ljubitelje futbola da krenemo dobro? Pa svakako sve spremno za start, odigrali smo dosta prijateljskih utakmica, zadovoljni smo rezultatima, mislim da ekipa ide uzlaznom linijom i podiže formu, očekujemo 3 boda u nedelju protiv Trstenika, pozivamo sve navijače da dođu da nam od starta pomognu da ove godine uđemo u ligu, jer jednostavno ovaj klub ne zaslužuje da igra treći rang takmičenja. Ja kao kapiten jedva čekam da sljedeće godine, evo i sad kažem, zakoračim na prvoligašku scenu, jer opet moram da kažem, ovo je klub sa dugom tradicijom i sa, evo sada i sa vrhunskim stručnim štambom i odličnim igračima kroz pripremni period smo pokazali koliko smo moćni trenutno, samo to sve treba da prezentujemo kroz prvenstvene utakmice i nadam se da ćemo tamo sljedećeg leta da slavimo ulazak u prvu ligu.